Vi, gospodine Nedimoviću, menjate, sami ste rekli ovde, potpredsednika vlade, što mi nije baš logično. Znate, potpredsednik vlade bi mogao da menja vas. Obrnuto nešto ne ide. Ali ko zna, sad kad Rasim pređe u ovaj savez, možda vi budete, ko zna. Da vas pitam, pošto vas je Rasim Ljajić ovlastio da možete u njegovo ime da govorite o predlozima zakona. Nemam ništa protiv, ovo je malo pre bila mala šala, vi ste ministar, valjda iza ovog stoji vlada, a ne Rasim Ljajić lično. Ali moje pitanje je, da li vam je rekao zašto on nije ovih dana u Skupštini? Da li je slučajno, pošto čuli smo da njegov koalicioni partner Sulejman Ugljanin razgovara o prelasku u ovaj Savez za Srbiju, da možda nije zauzet i on oko toga. Znate da su oni koalicioni partneri u Nacionalnom savetu bošnjačkom, znate? Znate da ga je on tamo podržavao, da su bili na zajedničkim tribinama, znate? Ili vam je možda rekao da je zauzet zato što mora da kontroliše prepakivanje i prebacivanje robe na Mehovom kršu? Hvala. Reč ima ministar gospodin Nedimović, izvolite. Zahvaljujem gospodine predsedavajući, poštovani poslanici. Moram da pružim odgovor narodnoj poslanici, mislim da je to red i da tako treba. Ne ulazeći u ove krševe u kojima je bilo na kraju izlaganja reči, potpredsednik vlade, koji je istovremeno ministar trgovine, nalazi se trenutno na zajedničkom zasedanju Mešovitog komiteta Srbije i Maroka u Maroku. Koliko je meni poznato, to je odranije zakazano i to je jedino što je činjenica što je meni poznato. Ako vi imate druga saznanja, podelite ih s nama. A vi, gospodine Nedimoviću, šokirana sam. Vi kažete nećete o tamo nekim krševima. Pa ministre poljoprivrede, vi znate šta je Mehov krš? To je mesto kraju, kod Tutina, evo završavam rečenicu, mesto kod Tutina na granici prema Crnoj Gori, gde Rasim redovno prepakiva robu. Zahvaljujem. Hvala.